Za nas je bilo veliko zadovoljstvo da konačno igramo u našoj sali predstavu, budući da smo letos odigrali pred kraj sezone na Tvrđavi predstavu i dve predstave. I sad na početku sezone isto. Međutim, ovo je prvi put da je publika u sali. Ovo nije klasična predstava, dakle tu je malo nešto i o nama, nešto o situaciji u kojoj smo se našli i kako mi radimo na predstavi, to je to.